Da li stvarno verujete da ovo nema kalorije? Kao zero kalorije vi možete da pijete i da se ne gojite i to. Či ljudi lažu vas, znam jednog čoveka koji radi tamo u jednoj fabrici koja je blizu, e on ima druga, njegov kum radi ovde u fabrici i kaže stavljaju kalorije, znači sipaju kalorije u ovo i to puno kalorija. I sad kao zero kalorija, lažu bre, znači to ljudi gušteri sve, oni drže sve to i stavljaju kalorije.